Nova Lekicina teorija danas, pričam o harizmi, o harizmatičnim ljudima, šta to znači, a posebno ću se bazirati na toj modnoj harizmi, da tako kažem, to je neki moj naziv, stilska harizma. Zašto neko ume da nosi neku stvar, zašto neko u toj istoj stvari izgleda sasvim drugačije. Čitali smo dosta o harizmatičnim ljudima, što u svetu, što kroz istoriju, što kroz pevače, glumce, hollywoodske, što naše. Oni imaju tu neku harizmu koja znači da može da privuče široku masu ljudi, da mu se veruje, da pleni prosto, da zna da govori. Osmeh je jako bitan u harizmi jer govori, što bi rekli, više od 1000 reči. Puno je harizmatičnih ljudi koji zaista plene, ali niko ne priča o toj harizmatičnosti u odnosu na oblačenje, šminkanje, uopšte izgled. Tu je važna harizma. Puno puta ste se sigurno uverili da je neko na sebe navukao nešto što vi nikad ne bi obukli, a on u tome izgleda fenomenalno i sami sebi priznate da vi to prvo ne bi ni smeli, a drugo mislite da vam ne bi dobro ni stalo. I tu je čarka. Harizmatičan čovek je hrabar, pod brojem 1, pod brojem 2 mora biti inteligentan, zato što tačno oseti kad šta treba da kaže i oseti kad šta treba da uradi i oseti da li će njegova okolina njega da prezre ili neće i tačno zna kako treba da se ponaša, šta treba da radi. Niko ne pominje tu usku povezanost između inteligencije i harizme, ali ja sam gotovo sigurna da jedno bez drugog nikako ne može. Imamo puno žena koje su jako lepe, doterane, ali nemaju harizmu. Ne postoji lepota bez harizme. Postoji možda samo na taj neki moment, ali nema lepote bez harizme. Džabe je sve to šminkanje koje se propagira, džaba je to da mi uspemo da zaličimo na Kim Kardashian, ako nemamo tu harizmu koja će da pleni. Onda ne moramo da ličimo ni na koga, samo na sami sebe i bit ćemo fenomenalni. Harizma može da se nauči, zaista, zato što treba slediti neka pravila. Zaista, ne treba gušiti ljude sa svojim problemima, ne treba biti namrgođeni, treba da budete veseli, komunikativni. Treba da slušate druge ljude, da im pružite ohrabrenje ukoliko ga nemaju, a obično harizmatični ljudi imaju smelosti za mnogo što šta. Zato kažem, hrabri su. Ti manje harizmatični, oni nemaju, njima treba vođa. Vođa je samo onaj koji ima smelost, koji ima hrabrost, koji zna šta hoće, koji sledi svoje ciljeve, ne ide preko mrtvih, naravno, to je onda nešto drugo, pričamo o toj nekoj zdravoj harizmi. Stilska harizma je zaista mnogo bitna. Videli smo isto dosta puta neke devojke na malim ekranima, pogotovo kod nas, koji imaju neke frizure koji, opet kažem, niko od vas ne bi smeo da stavi. One to su uradile i jako im lepo stoji. Harizmatične su, one to mogu da ponesu. Drugačije su. One i da su obične i da su obučene obično, opet bi plenile. One plene svakako. Jedna od njih je, po meni, Luna Lu, koja nije nešto lepa, ali zaista šta god obuče, njoj se veruje. Druga osoba koja je jako harizmatična, po meni isto, je, ne znam kako se zove, ali devojka iz grupe Zemlja gruva, bože, ne mogu da se setim, ona, pa jedna i druga, pevačica ona crna i ona smeđa, one su mi fenomenalne. Tačno se vidi da su harizmatični, da im se veruje, da su super. I neko će reći da možda ekscentričnost mešam sa harizmom.
Ekscentrično znači da imate potrebu da budete malo drugačiji, da se oblačite malo drugačije, napadnije, da imate frizuru, šminku skroz drugačije od drugih ljudi, da ste ekscentrični prosto, ali ja smatram da je i to donekle povezano. Svi ti ljudi su ostavili trag. Gledajte jednu Josipu Lisac, koja je bila ekscentrična u svom vremenu i ona je bila drugačija i zaista je plenila sa tom svojom različitošću. Tako da i ima tu neke veze. Nisam stručnjak pa ne mogu da dam lepo tezu, ali zaista mislim da to sve ima nekakve veze. Harizma je bitna, naučite da budete harizmatični, smejte se, slušajte druge ljude, nemojte nametati svoje stavove, jer nametanjem stavova ne dobijate ništa. Tiho ih propagirajte. Ima puno ljudi koji su jako stidljivi, a su jako harizmatični. Sa tom svojom stidljivošću uspeju da nametnu svoj stav, uspeju da privuku ljude, da budu uz njih. I onda se čudimo kao, Bože, pa ona nije smela da progovori reč, da, ali ima tu harizmu. To je verovatno neka urođena, nije naučena. Budite veseli, oblačite ono što mislite da je za vas super, ne sledite pravila, ima puno pravila koja se kose sa stvarnošću, što bih ja rekao, to je teorija, stvarnost je nešto drugo. Nosite frizuru koja vama odgovara, budite drugačiji, nemojte slediti pravila, nemojte se oblačiti kao svi, budite harizmatični jer je to najlepša i najvažnija stvar. I jedan dan zaista probajte da osvojite harizmu, tako bih ja to rekla, da je savladate. Jedan dan obucite nešto što nikad do sada niste smeli, a jako ste želeli. Idite u neko društvo, budite nasmejani, možete i ćutati, ali pažljivo slušati i to je nešto što treba da radite svaki dan i onda ćete polako početi da savlađujete tu veštinu. Vidjet ćete kako se stvari menjaju, kako imate poglede koje do tad niste imali na ulici, zato što to hrabro nosite. Mislit ćete, možda vas gledaju što vam ne stoji dobro, nemojte o tome razmišljati. To vas nije briga. I da vas ne stoji lepo, vama se to dopada. Tako se gradi harizma. A u jednom trenutku bit ćete u čudu kada budete čuli kako vam neko kaže super vam je to, odlično, jo kako je ona neobična, kako je ona super, kako je ona drugačija. To je harizma. Vama će posle ljudi da veruju, jer imate hrabrost. Samo hrabrost čini čoveka harizmatičnim. To je moja teorija. Vola bi da budete harizmatične devojke, da plenite svojim osmehom, da ne morate mnogo da se šminkate, da budete ono što jeste. Eto, toliko od mene. Ukoliko vam se ovo svidelo, prijavite se na moj kanal. Dole, evo sad ću da vam stavim tu jedan ovako, evo ga, tu je, kliknite tu. Onda kad uđete tamo na moj kanal, ovako gore, imate prijavi me, stisnite tu, vi ste se prijavili na moj kanal i pratit ćete me sa svakom mojom novom teorijom. Biće tu raznih tema, zanimljivih i eto, to je to. Budite harizmatične, jer to je lepota, ništa drugo. Ćao!